Ajmo, akcija! Možda popušiš kurac. Vidiš koliko si jaka. Moje tri prstića drže vrata. I moja nogica. Nemo pričat. I ruke moja i sa živu. Nema lukice. A nema lukice. Nema lukice. Kako si? Ne diram govna. Ne diram govna. Češ da me tužiš? Govna ne diram. Češ da me tužiš? Možda im popušiš kurac. Ma duša, nema tu što. Na suđenje, na što ću da ti radim? A što si toliko isfrustriran? Zašto ti toliko isfrustriran? Mene je stvarno mnogo žal da te gledam. Šta ti još je sunče? Jako mi je žal. Zato što sam u goru da me tužiš. Jako mi je žal da je toliko kompleksa u toliko malom čovjeku. Zar je moguće? Znaš kako ja znaš da tu crnu goru? Tako mali čovjek. Ovako i nema suđenja. A čime da jede? To znaju oni sami. Ovako sam. Pa, pa. I možda mi sisaš kurac. Hajde. E, to je to, da ne odlaziš. Gdje ima? Ajde se zajebam. Ja se zajebam, Bogu hvala, nikad me niko ni tuži. Ajde, sad samo jedna osoba koja je ovako je završila ona tužba u kartu za smeće. Do. Ja pošao... Sve bi to bilo divno, kjasno, dođi za uslu, kad lepo. Neće, ja pošao da dam vizim. Ovaj, ja rekao si da sam prostitut kada sam narkomanka, da sam na 10 grama, što? Tricu promašive, pa jebi ga, mora sam malo kiču. Na 10 grama, šta sam još krle? Da vratim u kartu, ali ajme još malo izvijek, krle. Ali možeš još? Mogu. E, pa hajde da čujem. Ne vidim tvoj kapacitet za uvrede. Mogu. Pa nisam ja, ja njega ne vriđam. Ja njega ne vriđam. Da ti nešto kažem, ja možda mi kažeš što ćeš... Ja se ne bavim... A što te boli kada ćeš biti uzeti? To mene boli kurac. Znam da te boli. Ja kad nešto ću da rešim, ja to rešavam na potpuno drugačiji način. Ja is i ja. Ti? E, baš mi voli da ga vidim. Pa pa, krlince. Pa popušiš. Mrš napolje odva. Pa pa. Napolje! Tako. Napolje. Očisti tu kašiku, gadna! Očisti je, gadna! I ovo gledalo nekad, ja ne znam kako se vidi na ovo gledalo života. On bi volio da se vidi. Mnogo je smiješan, tako ću ga tužit. Tri prsta slanine jebote, ko da je slaninu rezala na ovo gledalo. Tako ću ga tužit, znaš šta je rekao da sam prostitutka? Ko da je slaninicu rezala. Se jedan za pare, 150 eura i da, kako se zove, da sam na 10 grama dnevno. Kamo sreće. Bolje pošto. Daj, daj. Ima nije kariće, ne mino, kje, zašto gleda? Ko je ljud? God treba da ti samo što kočiš i ne mrdaš i ne reaguješ. I kreneš, ješ, ako opet želeti po tebi, kako staneš, tako on se kopao nima nogama, uzem ga, već je izdje u tebi, daš? Baš prija. Jako kad nije gužba u kuhinji. Jebate, nisam ništa spavala. Haos. Pa što nisi došla u pub? Ovaj krevet je slobodno. Šta ću? Ovaj mi kuka, ovaj mi kuka, pored glave. Sve tu pored moje glave su zbivanje. Jano, otiši, isprcali se i leže i spavaju, a nas ko jebe. Da. Hvala. Hvala mi, ja. No i mršavica moja. Ja slobodno kupatilo, treba mirbu da izbačim. Jeste. Kako vas srbi dupi. Aj, požuri, mora mirbu da izbaci. Zašto pričaš o sebi? Moram da se natežem da bi ti izbačio. Zašto pričaš o sebi, moje fore kradeš? U tvoju glavu kad mi džana vidi koka, treba izaći kroz dupe.
Vidi koga ti je kao, znaš što je Dimidžana? Ono velika, jadu, gdje se rakije drži, ona bača, ona velika. To kada ti je glava i treba izbačiti iz dupe to. Uuu, znaš što je problem? Mala WC šolje, ne može stanuti u pičku materu. Može. Treba stanuti, ođe, jebem ti lebac. Irma, ko završi izgledati da vidi iz tebe da li je li čito. Da zabrze, da je. Ne, ne, interesuje, inače ga bi on... Šta? Šta si se uzbudio? Čuti! Neš jebat! Čuti! Neće ti niko pičke dat, vjerujem. Čuti! Tako je kada ti mogu da jebem vas da 150 grama i 5 grama kokine... Pa što me nisi jebo? A što me nisi jebo? Stvari ne, ti imaš surlo svora. Pa jebi me, aj... Nos ti je kada surlo svora, tebe treba 10 grama. Aj jebi me. Aj ba, pusti ti za gramažu, aj me jebi. Da vidimo da li možeš da me jebi. Pupu, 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 pice, napuši se kućine. Pupu, pupu, pupice, napuši se. Papa. Kućine. Volim je tovoj kečap. Mrš, bre, ovo. Stavio se klinicu vodi. Debil, bre. Da si mu operio stanu. Da udara na govno. Učuje se si. Da si operio stanu. Da, pa to nije tako. Jebote, ali je ljuto. Ja sam s Nevenom masno jajem u papirku bez leba i to ti to. Da. To je što je. Tako sam ja. Voda. Za danas. Malo, brate, ali ima korona. Da, dala sam. A ovo bi mogli... Nimam interesantom. Jeste, osjećaj mi se usta. Ja ti kažu što je? Znam. Pa to mu reci. Nimam interesantom da se sada. Ja pola kuće govorim da bismo mi usta. Znam. Pere zube, ali mi se osjeća. Pa se dođe modra. A u pola 7 peče nije kromke što nas. Ooooo! Hasta la vista, baby. Imam novi plan, imam... Je li lepo? Jeste. A? Kad Đole napravi. To fali, dva jaja, makarone, soli, milina, to su kar...